Te ovo dobro sada svi, štipnu me, patka, poljubi me cura slatka, umje se spado, oh mene, oh, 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 oh. Svakog petka, tačno u petak, a svakog petka, tačno u ponoć, emisija The Books of Knjige. Ovog puta ću pričat o benzinu i o autima. Eto, to je tačno, ja sve gluposti pričam i... Eto, dragi slušalci, mi smo se malo raspravljali ovdje, to standardno ide. Moramo, politička situacija je takva da potpuno te povede u nekakvu raspravu koja je potpuno besmislena na kraju. I ti si, znači, za Miga Stjepovića. Na kraju, kad se ja sve... ga podržavam, isto. Kad se sve... A odužme... Gaju za Duška Knežević. Meni je to nenormalno, isto bilo, stvarno. Ja stvarno moram biti za čovjeka koji je pošao iz Crne Gore i živi u drugu državu. Da i sigurno mu je teže nego ovdje. Pa jest teže, jer nema tamo domaće hrane. Tamo je sve prskano. Ne možeš ti tamo paradajz u supermarketu da kupiš svaki zamotanu celofan. Svaki isti ukus ima. Ja sam bio po zapadu, nema ti, šanse. Nema... Ti si bio u London 3 godine. Tamo ona je Podravkin, kukuruza, ono... Nema ništa, svako, ono svako zrno zamotano u celofan. Ti si one jabuke, gađa si s njima... Gađa, ja sam bio na neku tradicionalnu svadbu, trebali smo preko Big Bena da prebačimo jabuku, mlada. I u celofan, zamisli, zamotana jabuka u celofan. Ja rekao, stvarno neće. Slomilite, rekao si mi, slomilite. Slomio sam joj u glavi. E, bježi bre. U Cetinje i to da vi kažem. Što je sad Cetinje? Po top. A da, to je. Ali je pa grad nekakvi i umjesto komunalci, prošli put sam pofalio, stvarno, znači Černobil. Palo jedno 10 centimetara, sve ulice su potpuno blokirane, znači ne može se voziti, ne može se ništa. Grad. Mislim da izaša jedan bager fini, da to malo gurne, znači i šutra to kad se sledi, sve će se zaboraviti. Neće, možda će kiša. Znači kako izgleda na Cetinji? Ova emisija se ne sluša samo u Cetinje i u ove gradove u Crnu Goru, nego se sluša da ti u neki grad no, ja na Crne Gore. Znam ja se pričam, ja pa oni za Cetinje, što se želi za Cetinje? Ako me čuje da bači jedan bager što tamo, se želiš? Da samo bači jedan bager. Stvarno, Cetinju se želi gdje nema ništa, a imali smo sve, sad nema ništa. Nestalo je, odnije. Pa to je taj krug je zatvoren, mi sad opet krećemo da imamo sve. Za jedno 150 godina Cetinje će imati sve. Hoće ga uprkne, eksplodirat. Mi ćemo tada i nuklearnu bombu. Poravnat će ga i držat će krave o nama. Za taj ozonski omotač iznad nas na grbinu. Pa nema... A čeka, okreće ili se rupa na ozonski omotač ili se samo okreće zemlje? A zemlje se okreće, rupa ostaje. Ako ti si nebo, ti si nebo ako si naletiš na rupu. Znači, tu ti nevrijeme, poplave, svašta. E pa, moguće smo mi iznad rupe sad. A nismo još iznad rupe. E, ne znam, da ti direktno iz svemira bupakiš. Iznad rupe su ovo Amerike, ovdje su i tajfuni, ova čuda. Traži Trump 4,5 milijarde dolara. Od koga tražite? Od nas. Od koga? Da mora nama prvo mi da traži. Mi stvarno nemamo banke žute, nemamo kome da dajemo, mi samo zajmamo. Hoće da gradi taj mi smo najveći zajmatori para, ja mislim, na planeti Crna Gora, odnosno budale, na broju stanovnika. Mi smo budale. Stalno idemo da zajmamo pare po inostranstvu, po Svjetska banka, Monetarni fond, ovi, oni... Znaš što bi on moga, pošto mi imamo dobre te ljude koji to rade, da pozove ljude, da mi radimo taj posao. Što ne bismo napravili to? Hoće Milu Evropske... Ostaje naša je naftu. Ne, nego će li zbog koga slučaja? Ne, još naša je naftu, ne, znaš. Ne, no, ti zbog koga Duška Kneževića, da. Jer može se desiti na aerodrom kad ni za ga se čeka... Gdje hoće li se vraćati kad je ne, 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 bio ti je na... A? On je tamo, je uživio. Bio je na ovu košarkašku utakmicu večeras. Ko? Hoće li se vraćati? Milo ti je bio na košarkašku utakmicu. E, onda u redu. Sve ja vidim. Ti samo gledaš te ozbiljne emisije. Ne smiješ, ne gledaš to bez društva da ostane. Samo mora biti neko tu. Ili se stvarno, ili ga Gaja vidi ono će. Bije. Ja mislim, ja vjerujem Gaju, ja sve vidim, čovječe, ja nisam kao ti. Ti vidiš nešto, ali ne vidiš dobro. Znači, bio je. Da, bio je. Pozna si ga. Njegovo onaj karakteristični smijeh. Pa, normalno, poznao sam u sat. Sve sam vidio. Karakteristični smijeh onaj, njegov. Jesi vidio karakteristični njegov smijeh, Gaja? I kad je dobila budućnost, je li skočio ono s rukama, zva prsta, dobila je budućnost, je li zva prsta skočio put terena. Viva, ili gori je viva. Jes, ali to nije. Evo da je on bio, to je bio on onda. A jesi, koliko je puta kamera pokazala? Jednom. Samo jednom, i ugrabio si ga. Ugrabio.
Pa se vraća, ti imaš nije neke... Nisam vratio. Treba se vratiti. Što ne snimi to, da imamo. Priđu pari se dva lapa. Ovaj, što sam htio da rečem, Boga mi ne znam, čudi me da ga nisu zvali da ga saslušavaju. Ali što ima koji Mila, šit... ovaj ga je pominja, Mila napada, nema s tim ništa. Eto, Migu pa neka se brali. Nije jedan ovaj, njega napada. I, Mila napada za kuću neku. Za kuću ga je napada da je trebaš, ali mi nije jasno, Duško, jedna stvar. Ajde. A ne, ne može, ono je kuće manja priča od ove sa spadama. Ne, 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 radi se o kući, sve ćemo obići. Nego me interesuje me što nisi htio se ta kuća vodi na tebe. Pitaš Duška to? Ne, no, tebe, ne tebe, brate, no Duška. Što nisi htio ako ti je nudio da se njegov, prvo zašto bi Milo nudio da se kuća vodi na Duška Kneževića? Nije da ne vjerujem Dušku, ja stvarno, nego što zamisli, reka Duško pravim kuću 2000 kvadrata, 10 milijardi, ali da se vodi na tebe. Dobro, nije se pripremio. Moga si pravi žurke, moga si je prodat nekom. Nije se Duško bio pripremio za ovo što se desi. Ne. Nelogično, ne, jes, to je nelogično, stvarno da se vodi kuće na njega, ta ponuda je nenormalna, ali je pa kuće ja, nenormalna. Da se na mene, ja bi evo, kogod doće iz DPS-a da se nešto na mene vodi, znači, eto ne znam. Pa ali porezni... opet logično je savjet što mu je rekao, bolje se ne vodi na tebe, jer ako si pa ne, gubiš neđe iz izbore, ne, pitaće se ljudi odkada ti kuće. Dobro, ali Milo je biznismen. Pa ne, pa dobro, ali nije još Milo, počeo da radi kako može... treba da bi to kupio toliko kuću. Ili počeo da radi kako treba. Ko stvari nekad nije. Milo je biznismen privatni. Radi on. Radi. Završeno je kuće, gradi po crnoj. Nije, a ovaj ga je pa... Zida, je? To je bila greška Duškova, što je rekao jedan dan kad pođeš s vlasti. Ovaj je rekao ja kad pođem s vlasti. Zva ga je, prvo je zva u kabinete, rekao izbrišite Duška sa svih slika, ađe smo zajedno. Izbrišite ga, u Photoshop maknite Duška, stavite neke. Sam uzmite ono uzorak sredine, neke neutralne i preko njega stavite. Trotskoga bilo koga. Ubačite Trotskoga ili bilo koga mjesto Duška. I to je prvo, sad rade u Photoshop. Opalili to taj šamar, to me je mikrofonu. To je Mila, to je znači na star raskid, što mora rekao jedan dan kad pođeš. Majko mi, Migo je bio da iskaz u tužilaštvo. Ali su ga provukli. Jesu li ga provukli? Su ga kroz pravni fakultet. A provukli su ga, ja sam mislio da tužilac provuka, da ga je tužilac provuka i prizna. Nije ga, ne, tužilac mu je vjerojatno naša rekla, mi ga, ti znaš, ja sam te morala za to. Oprosti, brate moj, sjeđe ćemo, popit ćemo kafu. Jesu ti tu ne pare? Ti reci nešto što misliš ti da treba... Evo da popijemo, mora, evo su mi rekli da te zove. Izvini, ja moram snimiti to. Jesi li prošao kroz ministarstvo, jesi, izaćeš tu da, vjeruj mi, ovi momci su korektni, nećete niko vidjeti. I nemoj se otići, ali se ovo moram snimiti, takav je posao, mora se snimiti to razgovor. Samo da znaš, ovo ti snimam. Samo da znaš. To mu je rekla, ovo da se ne zanadiš. Ovo se snima, znači to ti nije to. Nisem u Kaduško krivući. A gdje je bilo na kamera, on je pričao, ako znam, od sam je. On je stavio telefon. Pa stavio je neđe, onako se porniče snimu. Stavio je telefon, onako ti si to porniče. Jes, ozbiljno, onako se porniče snimu. Pa ti se namještaš. Ti je povijek nije gleda kod prijatelja, ne možeš ulaziti da gledaš po zidu, a ima li kamere. Tako je, a kakvi prijatelj došao iz džepa da mu iz čera 100.000 eura. Pošto ne postoje prijatelji, odnosno malo ih je, onda nema što ne gledat. Ne možeš 100.000 eura, malo ti ćeš naći prijatelja. Ja, kad zaleti kod tebe, niko tebe, ti mi nećeš preko 50 eura. Onamo se snimak prekiza, Duško je poslije plaka. Sigurno. On ugasio i plaka, što da 100.000 eura nekome za izbore. Što njega za izbore baš briga, razumiješ? Čuš. Pa on ima taj glas, ostavno skup glas. Ono nije 100.000, nama je 100.000... Veće su 100.000. Drahmi ili nečega drugog. Veće su 100.000. A znaš i što se priča? Ono ne može da stane u dva džepa 100.000. I što se priča, i to je možda Migu najbolja priča. Ne ni da je zajma, nego ono je bilo neđe oko Božića da reče. Da je on polaznik bio. Aha, da je ono prvi ušao u kuću i da ga ovaj častio, razumiješ? Jer valja se. Čarape ili nešto mu je dao 100.000. Da reče, mi smo pravoslavci, ja sam prvi, dogovorili smo se ja s Zorom prvi u kuću da mu uletim i eto, sam svaki put časti. A on, pa realno ti kad pođeš kod nekakve babe i kod djeda, on će ti dati par 20 eura. Tako je, nije ti ti poklon kod Duška Kneževića. Jer ti bio polaznik, bro? Jes, ja sam mu dao 1.500 eura. Ko ti je bio, bro? Ja sam mu dao 1.500 eura. Što izmišljaš kad to ne radiš uopšte? 1.500 eura, gaj. Ti ne radiš to. Ja znam jednog direktora koji daje 3,5, koliko daješ ti? Ja po 2-3 hiljade. Koliko daješ ti polazniku? Ja dajem 20 eura. Samo? Nema, on je bankrotirao. Ja sam bankrotirao, ja sam od stečaja. Vi imate para pa možete
On je pošto je u stečaj, pošto mu ne možete imovine, da dajete. Što mu ne daš, polaznik prima sve, televizor, radio, pored, bilo što. Ja samo mu ga dat balalajku. On će imaš da dobro balalajku ti. Da, dobro, iz te stečaja nema se kad no, dođu. Vi, oni će ti ponijeti balalajku. Vi dajete po 50 eura, 200. Ti gura ne možeš 200 da daš, a može i popa, 250. Ti si nekad lijepo radio, ti si tri radnika ima. Zonja je da auto čovjeku. Zamisli ti to. Ona da mu je ključ, reka nemam para, ođe ko sebe, imam samo 700 euro u kuću, evo ti auto. Zonja je vazda vjernik veliki bio. Zonja vjeruje u Boga. Ja. Strašno, strašno vjernik. Zonja ide svake nedjelje u crku i penje se na krov. Jes, jes. Da je bio najbliži. Na krov u crku. Da poljubi kroj i da se spušti dolje. E, on ti na Rumiju izlazi. Čovjek svaki nedjelje na Rumiju izlazi. On ide u normalnu crpu na zemlju. No ide na Rumiju. Pješki ispod Gorice. I bičuje se. Zamisli to. I bičuje se uspud. Uspud da bi brže iša. Jes, jes. Jer kad stane u mori se uzme onaj bič i slepeta se po guzičica. Ima više onaj... Što je još zanimljivo u vezi afere Duško Knežević? A ja ne znam što tu možemo... Znači, ja sam očekujemo gledao nove neke škredu, snimke, škredu nešto. Sam gleda... Škredaj. Jesi gleda Škredu? Je Škredja pozva da se preda. Ne, nego da klasira budalaštine, reka Škredja. Ovo se ti puno praćata, ne ispače nekakvi snimak. Kako će ga Škredja uništiti? Imamo za svakog jedan snimak. Znaš ti, da ovaj ste povijest ne može sad o Škredje disat. Sad je toliko teško DPS-ovcima da brane... Teško, teško. O, znači, onda kad ih isture da pričaju, da nešto probaju da pričaju... Ne znaju što će. A preživjet će u, to je takva jaka partija. Preživjet, oni sve jake, ako nema još ovaj neki ja geči štih od ovoga, preživjet će oni. Sad su svi na Skype. Svi iz DPS-a su sad na Skype. Sigurno, kompjuteri. Botovi rade, svi rade, 24 sata dnevno ti se ne spava u DPS. A smišlja se plan kako da se izlaze puno u javnost. Duško Knežević u kuću i da se ukrade u snimci i da mu se postave porno firmovi. Pokušava da sajber napad na London, da se, ali ne da možeš ti da... Sve, sve u taj kvart. Čitali kvart u Londonu gdje on da se izbriše s interneta. To magnet ogromni, avionom će magnet ogromni iz kvarta. Zamisli ti što im neće na pamet spanuti. A zadali moćno su jednome, to partija. Zadali su jednome čovjeku isto i da ga zove da mu spušta slušalicu, a drugi da, ga, da se dogovaraju. Da mu reču da ćemo ti, ajde da zaustavimo ovo. I da ga zovu sa nepoznatih brojeva sve majke da mu nabijaju računa. Jes, jes. Oni ono, što zovu. Jes, jes, da mu kad on digne slušalicu da mu... Odmah kreće račun da, ga šib, da mu šiba. I doće mu zastruju račun ubitačan. A greze, da onako čovjeka napanu, stvarno. Pobili su se oko para. Pošaje ja tu... gore, što sad? Pošaje oko gore para, neka... Oko para, ajde. Oko para. Hoće da ga očerupaju u ovom... Je li bolje ne imat, no imat pare, brat. Yes. Vidi, što će mi pare kada sve tu kad maruš? Sam, da sam ne mogu ništa. Da sam Beograd i da živim prosjač. Nije nije rečeno da neće, on imam pušti kakvi snimak. Kad vidi da može. Ko? Svetono je Beograd. A neće, onda je htio, on bi puštio. A nije, on umije s tehnikom. On bi puštio, ali Duško, vidiš, ovo je, da li je to samo zadnji udarac što ima, to meni interesuje. Nije, brate. Ja volio da je stvarno da izađe neki porno uredak. Ja ga zovem porno uredak. Ja moguće, to, moguće će biti porno materijala. Ja za to Škredi velim, ja neka malo, ja znam da morate da branite i sve to u redu. Bili, znaš što mene interesuje, ne pričam samo o DPS-u, može biti demokratski front, bili recimo, ne mora biti Škredja, bili jedan dobar član neke partije, bilo da je DPS, bili poginuo za tu partiju. A ne bi, ne, nije normalno. Jer njih uopšte ne interesuju činjenice. Znači, ne. Oni, njih uopšte ne interesuje, zato ova tehnika i tehnologija raspada. Razumiješ, jer svi imaju ono što misle što gaju, ili ja tako mislim, i možeš ti mene pokazati što god hoćeš, ja u to ne smijem da vjerujem, čovječ. Ne, ne. Znači oni jednostavno, ono je snimak, ono je najveći otrov koju su oni mogli vidjeti, jer oni ono ne smiju da vide. Ne, ne. O tome, bili dobar partijski čovjek poginuo za partiju? Biću. Realno. Dva čovjeka bi poginuli. To ja je prava partija. Ja ne znam bili za partiju, on gine za svoj položaj, razumiješ? Pa nije za partiju, kako kad vidi i kad lako ti pokažu na ekran nešto ti pokažu. Lako se partija pušti niz vodu u datom trenutku. Znam, kad ja se vidi da tone, prvi će pobjeći svi. Nije sam ti ja svi će da grabe da bi pobjeli. Nije sam ja to, nego oni ne smiju da vide ništa što se prikazuje. I to je problem. Ali stvarno problem to što sad... Sve će da se dovede do takve vrste konspiracije da je to biti ludilo. Dobro, evo. Svi će da se boje od snimanja, od špijunaže,
da li se snimaju, da li se snima primopredaja para, sve da li se snima, da. Sve se snima danas, sve stvarno. Se snima. Previše je tehnologija napredovala, ali sad svi svako snima. Korana. Ubi nas tehnologiju. Ubi. Ako ubi. Bude šiša kod Mila Đukanovića, spremi se. Nije se ja bio gajo, nema što pripati. Jesi ti snima, kad ste vi bili kod njega? Jesi ti snima? Ne, ja, vjeroš mi. Nema snimke. Nije mi na pamet palo. Nisu palio tajno telefon, nisu palio... Sve ću da snima, nikad ne znaš što može da ispane. Ja i u emisiju snimam. Nikad ne znaš. Uzmeš fino, uključiš ono snimanje i razgovaraš. Rec. Pa što bude, bude. Ako ne valja ništa, ako nema nekakvih zanimljivih stvari, nema. Izbrišeš. Izbrišeš. Duško, ili ima 2000 sati? Ima li 2000 sati materijala? Ima, to može dobar album. O, pa to samo da se dobro izmiksuje, to može stvarno da se dobro producent da napravi strašan album. Može to u Londonu, je to super. Sad će DPS sav i konspiracija. Što će da se radi? Dogovaraju se taktika. Ako će da u tužilaštvo, što ćemo ovo, moramo nekako, kako ćemo ovo? Će di se u, ovamo, demokratski, u demokratski front, front. Ovamo, što ćemo, evo, sad ćemo ovo, nekako. Dobro, bili smo kod, bili, oni su bili kod Putina, to je odlično. Ne, nego, da. Vidio sam trka za Putina, ne znači da se slikaju ne, svi. Ali zamisli ti stanje svijesti naroda u Srbiju, gdje 100.000 ljudi dočekalo onoga ludaka. Znači... Ne misli na Vučića, no na Putina. Na Putina je Vučić, nema potrebe. Zamisli ti, gdje se narod, zamisli tu vrstu paranoje to je taj narod nije taj narod nesrećni isto kao što svođe sve ludi ljudi tamo su paranoični sve se priča po televiziji zavjere i oni u slučaju svjetskog rata očekuju da Putin ali su i dobro organizovana infrastruktura srpske napredne stranke isto su vozili kao što su vozili na mitinge jedan što ti znam ali zamisli ti svijest da neko ide Putina da čeka i treba to je brat, ili bilo koga, to je brat ovoga Trumpa ludoga ili onoga Drnovšaka. Gdje je Drnovšak? Jesi vidio ti kako su naši političari slikali s njim, selfie pravili, kakvo ludilo, trčali za Putinom. Dobro, on ima para i to nije... Vidi. Fini gospodin. Da ti rečem, ne vjerujem da je DPS jedini, jako ih ne pravdam svojim, dobija pare. Pravdaš. Ne pravdam, nego samo da ti, hoću da rečem da ima još vjerojatno snimaka... Nekakvi, ima, da izaći će da bi, to. Da bi se moglo snimati, ali sad su ovi jebiga. Ovi su sad izdali album. Sad ovi izdaju album i mora se oko toga pričati. Sad je ta promocija ovoga albuma i sad dok to do, ne prođe kako sve, ne možeš ti izdavati drugi. Kako će se zvati taj album? A ne znam, oni su ovaj album izašao i pjesma ispod. Jesi, sad će nova pjesma ispod. Prije je bilo, prvo je bilo ono, ona, ne nego ona afera presluškivanja, ali samo audio, sad ti izašao i pjesma ispod. Svaki put idu tehnološki naprijed. Znači, već se to ide naprijed. Sljedeći put će 3D naočare će nam davati nešto. Imaćeš ti to da pratiš, možeš da učestvuješ sam u transakcijama. Ali zamisli ti stvarno, vratimo se na Srbiju, gdje je onoliko ljudi došlo Putina da vidi. Putin im je obećao, brda i doline. Ma nema veze, sve da im je obećao i neka pomogne, ako može ikako Srbiji, neka i nama pomogne da nas ne nadira, da nas ne napada. Ma ne, znam ja, ti znaš da ja znam Putina. Mi smo, ti znaš, KGB da smo radili. Ti si zajedno, ti si u KGB radio dugo. Ali zamisli taj stepen masovne histerije, zamisli da nekakvog političara, makar bio jedan od nemoćnih na planeti, koji je lud isto kao i drugi, ideš ushićeno da vrištiš. Da umašeš, Putinu što će proći pored tebe. Titu dolaze i ono je budalaština. Titu isto što su nas učili. A dobro, Tito je... I na kraju umro. Tito je čar. Pa dobro, bio je normalniji za to što smo bili mali. Ali činio je on govnarija. Činio je, ali opet on je zna tačno mjeru kojom treba da se odnosiš prema ovome narodu da bi funkcionisalo sve. Neko bi ti sad rekao, zna i Milo Đukanović. Pa ja bih rekao ima, i zna, ja mislim da Milo pa zna. Pa ja mislim da zna. Samo to je jedini čovjek koji može Rusku i Crnu Goru da izvede na pravi put. Ovo su najbolji potezi koje je DPS napravio i njima hvala i zbog puta prema Evropskoj uniji i za NATO pakt. Misliš li ti da je Milo Đukanović sam izbačio ovaj snimak, kao što je svojevremeno su se pričali da je sama izbačila ono da bi mu rasla cijena na tezgava u regionu? Ne bih se začudio. Znači da ide to na gore. Tačno nekako se sve poklopilo sa Jelenom Karošom u Srbiji. Brane, rečem jednu stvar. A što je s Jelenom? Milo bi mogao vidjeti u Rusiju. Onda imaš ovoga Kneževića, Mladića. To ti je vaj meč Knežević, Đukanović i Đukanović. Jes, jes. Oba teškaša. Oba teška kategorija. Ima na kladionicama, ja ću to igrat.
Ne, ne, sad Milo, prvo što je došao u Crnu Goru, imaš Vučić Putin ako ćeš da igraš live. Oni roćen su u auto, su ih čekali, pitaje, što je pričao, naj, sve su mu ispričali. Sve u auto, u limuzinu su se djelio od aerodroma do kuće. Reka ti ovo, reka ti ovo. Ovo, ovo. Slušaj dom. Zovite mi ga. E pa, šta se radi, a što je s Jelenom Karleušom? E to je, vidiš, misterija za mene, taj dio ne pratim, vidio sam da je neki problem nastao, nešto oko nekakvih snimaka, kažu da su bacili porno snimke njene, ja ih nisam gledao. Ta nekad. Jesi vidio te porno recke? Nisam ja, vidio sam. Ništa tu nema, ili obično šibanje. Ništa. Vidi ništa. Ne, ne. Koliko traje taj porno snimak? Dva i pol minuta. I što ono, kada sa Severino, Severino, 7 minuta. Je li isto na brod? Ne, nego ga, u kuću. Znači, ja to nije se ispratio. Nekakvi futbaler, isto. Ne, to se čini, jer ti primjećuješ da ljudi jedva čekaju nečiju bruku i da onda... A makakva bruka. Da se onda o tome djelje, da to se priča. To se pravi namjerno, se to pravi vidijska mika, da se tu nešto... Vedijska. Vedijska mika. To se tako zove popularno. Desilo se, sinoć sam to gleda. Neka, što je, pozitivno nešto. To mi je gore, no sve ovo što se dešava, što mi se napada DPS i ostale stvari. Sjeća one šume. Znači, ono što su juče oni ljudi napravili. 80 čempresa starijih po, ne znam, 50-60 godina. Ja, ne znam, što je to. Što je ono? Znači, u koju državu se ono radi? Poluđeli ljudi. A što je to bilo? U bar. U bar. Pošekaju šumu da bi napravili vrtić. Da neko uzme pol miliona ili dvije. Što ja, vi je? Ne znam. Jeste li vi debili? Znači, M se 4-5 hiljada ljudi iz bara potpisalo da se to ne radi. Ja ne mogu da vjerujem što čine oni. Ne znam. Ne kako ne vas nije sramota? U stvari, djeljite ka možete, ubijite i rijeke i drveće, probijte nešto isto ako možete kakvu nuklearnu bombu u jezero bačiti. Da probijemo. More, more. Ono je ruglo. Nije to tako strašno. Ajde, to možda će se iskoristiti to za pelet. To su stari čempres. Znaš ti koliko nama može poleta da se napravi od ovo to i oni mogu brzo da niknu. Ko ono naredi? Za 70 godina ti čempres potpuno novi možeš da imaš. Potpuno novi. Pazi, to dijete koje bude u taj vrtić, pa posle 5-6 godina, ono neće ni znati za taj čempres. Ono će znat samo za taj vrtić. Tako, i za parking ispred vrtića. A to što je tu neka bila šuma, ma ko će to znati? Dijete nikad ne može imati to sjećanje. To se zaboravi, kažete što se zaboravi. Treba da izbrišu te... Sjećaš se ti lođe bez mauzoleja. Bez mauzoleja, ja na se ne sjećam. Zaboravi svako osim imam Filohije. Ja se jedino Filohije ne može sjećati. Ne, on se sjeća. On zna svaki kamen gdje je bio. Jes, ali ti velim, ko je naredio ono... Ono je zločin. Kako su to napravili? Iđe policija, dolazi da čera naroda. Je li bilo naroda? Policija, što će oni po naređenju sve rade? Znam, brate, no, kako ne reču, ne možemo... Kojemu naređenju, Goran? Znamo me zajebavati. Bježi. Kako me naređenje? Radi se o tome što je nenormalno da je nekome pala na pamet ideja, ne znam zbog čega i znam... Da neko uzme pare. Znam, ali to... Da neko uzme pare, da samo pune da žipa. Radi se to. Same guzice da se pune. Treba je neko od tih policajaca da izađe i da kaže ne treba ovo da radi. Treba je neko da iznese svoj stav ako ga ima. A nemoj me zajebati. Paneka izgubi. Ti mene učiš da ćeramo policiju na pobunu. Pa ne na pobunu, neka kažu svoje mišljenje nekad u životu. Znaš ko tu treba da kaže svoje mišljenje? Ma ne interese. Predsjednik opštine. Predsjednik opštine, pa znaš i ti si čovjek za sebe, ja da ne bio. Češ predsjednik opštine. Ali barani dragi, glasali ste za te ljude i oni su vi okinuli. Ako nijeste ćeli da vi kidaju drveće, a vjerujem da nijeste pošto ste normalni, treba fino... Da sad napravite demonstracije, da izlazite svaki dan dok ne smijenite te ljude koji su pokidali ono, pa ako je ima, ako je nema... A što sad će oni napraviti? A neka izađu da bar maknu ove. Neće se stvoriti novi čempresi, se neće stvoriti. Neka neće. To isto kao u Beogradu, ne platane što su pokidali. Pa neko mora se pobuni, nije ovo njihovo. Ja razmišljam o tome ko može da donese takvu odluku. Znaš o čemu se radi? To mi je nenormalno. Mi smo se rodili. I mi odrastamo i umiremo. U jednom trenutku. Mi ova planeta, drveće, rijeke, ptice, planine,
niko od ovih kretena što to kidaju i stavljaju u cijevi nije napravio. Znači, niko nema pravo da uništava ovoj djeci sutra koja će da dođu prirodu jebenu. Cijevi se mogu umaći. Treba da se sram i da se stidite. Trebaju čempre se zemljati. Treba i gorane, znaš što može čempre. Je li posadio ovaj što je naredio se treba čempre se micat, čuješ, čitave crne gore. Liš mi to, mrš mene liš. Tebe ne mogu te gledati. Svi još sam rekao, mi je normalno, ti si predsjednik. Sam misli ti neko dobije izbore i misli da može da se sere u prirodu. A ima pravo, dobije mandat. Misli, može bolje se posrati u prirodu. Pa dobije mandat. Može da radi što ćeš. Dobije mandat, to ćeš ti, što imaš protiv demokratije. Nisi za diktaturu, a nećeš demokratiju. Pa si vidio kako se završi. Pa ja ti pričam o tome. A dobijaju razni mandat. Pa jebi ga. Trpi. Trump je dobio mandat. Što pričaš pa sad to ljudima što su dokinuli imaš to što, nešto protiv što, Trumpa, što nije narod, ne, što, brate, nije narod što nije narod izašao pa se borio za to. Pa si ti gledao i slik, gdje živiš? Ti si, pa ti ja, si sam, da, oni ja sam tam. U Dansku je bio, nije vidio ono gdje su odnosili ljude policije vidio. I to. Nije si gledao. Bolje da nisi vidio, meni je to mučno, užasno. Meni ono najgori, ono mi je grđe. Ono mi je katastrofa. No... Ovo za DPS, ja sam lakše podnio raskol ja, u DPS, pa... vjeruješ i me... lakše 10 puta. Ja ti velim, ono kad sam vidio... DPS-a prije, no, što se ja, ja sam, ja sam, tu sam ja pregorio. Prvi raskol ono, DPS-a, Milo i Momir i SMP. I mene i Peđa kad je mene pošao. To, ja sam mene i Peđa me zaborio na srce kad je pošao iz mene DPS-a. To masakriralo, ja od tada sam s DPS-om, ja sam simpatizer dugo bio i... Ali ne mogu više to sebi te stresove. Mene je slomio i Peđa, nemate što lagati. Pa dobro, Peđa je, i kad jer je on pošao... Jer on je radio se, on je proračun za izbor. Meni je teže bilo kad je Peđa pošao, vjeruješ, nego Manchester, iz Manchestera o Arnaldo za Ural. Kad je pošao Ural. Vjeruješ. To je Milo jest, priča, zajebali smo se što smo ga pustili. I Milo je sam zbilja rekao, zajebali smo što smo ga pustili. Koga? Yes. On i dan danas na nekim neformalnim večerama kaže, šteta što Peđa nije u naš. Što nigre u naš. Jer on je mogao još da igra. I on je stvarno zasku sad karijere. On je dobar, on je stvarno dobar igrač. Odbranbeni igrač. Mogao je da igra. Gleda sam se znači, uđenjem. Znači, on je ono uz liniju sve pokrivio. Yes, gdje se perčinaju vještak i advokati, smija sam se telefona, kao... U... Ja. Yes, gleda sam se uđenje, znači tu sam uživa. Nisam ja to. To je jedan lipik, to treba gledati. To suđenje, to je jedna od lipih stvari. To je ona emisija o životinjama. Ono, nisam ne... pratio suđenje, ne pratim to već odavno. Produkcija mi je slaba. I onda ja ne volim dobro, to. Slaba je ja ne volim onu ženu, ona glasno priča. Ne, ono ja, sudio. A mora izluđela bi da šapti. Ali da sam se moraš da im greš. Ja bi potpuno razumijem, ja bi 10 puta gori, ja bi s onom macolom bi bio... Ka Filip Uenović. Ka Filip Uenović. Zaboravio bi se Filip Uenović pri tebe. Na Wall Street. Kako je udarao, ono je genij. Fali mi Filip. I meni. Sad ste ga pomenuo. Mene, on bi reagovao na ovo. Reagovao. On bi rekao nešto, niko ništa ne bi razumio, ali bi imao nešto rekao. Pazi, on bi reagovao na ove čemprese i ovaj ministar, kao se zove onaj... Ekolog. A ne, onaj ministar što smo ga pominjali. Što ništa ne čini onaj. Čini je on dosta. Ne, koji? Pavle ovaj. Mister onaj. Reagova i on, jedan, rekao je da nije u redu što su pošli. Ko je reagova? Ali jebi ga. Ali jebi ga, njih nema više. Jesi vidio kako oni ljudi dobro kidaju ono drveće? A oni su profesionalci. Ne, no, vježbali su. Rekli oni... su joj, moramo ih okinuti za 15 minuta. U kamp su ih poslali. Za kidanje čeprsa. Jes. Jer su rekli, kad se pojavite u 6 ura, ujutro su došli. To je isto fukarluk, ne vidjeli. Gdje su došli u 5 sati, dok su se ovi pokupili, ovi su zaspali bili. Pa nemoj me zaradi. A nego što ti škuma. Misliš da će ti doći u 2 sata po ponoći? Ja znam, gaj, no, to je stvarno zločin. Oni ti tačno u moment kada se najmanje ima, tada dolaze. Tebe dolaze policija kad ti dolazi. Greta je najmanje ima. Greta je kad se prema prirodi pravi zločin. Mi smo akvi nikakvi između sebe se krljamo, ali kad se prema prirodi pravi zločin, to je baš... Ali fukarski, ti vidi čim su došli u pesama. Nema čini čempresi, što i lako ih je posjeći. I nema ih nešto što je raslo 100 godina, gdje on ti nečim voljom za 15 minuta potpuno masakrira. Kada se nije malo mjesto, će drugo da se vrtić napraviti. A jes, brate, zbilja... Mogli su na Cetinje da prave barski a ne, vrtić. A mogli su i tamo, no je daleko malo se dijeti. Pa da se prebača dijete ujutro rano, morali bi u 4 da kreću iz bara. U 4 da krenu iz bara i da budu u Cetinje u 7. Pa je, u Spinjačom zbilja. I da dolje imamo može na Kotor. Može, u Kotor bi mogli. Kad će zbilja u Spinjače da se... Spinjače u Spinjačom bilo. A nema onaj zupčanike poša. Krenule, bilo i stale. Iz Njemačke treba taj dio da stigne.
A to se zupčasti, čeka, da, ona zupčasti i kajš. Zupčasti, to se nije promijenilo i to je pošlo. Da, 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 oni su probali drugo, što je zbilj, možemo da mi koristi biznis inkubator, da idem tamo, ono, ja... Zbiljavno je trebalo da radi biznis inkubator. Možemo li mi koristiti to? Ne znam, ali znam da je toplo, mora biti toplo tamo. Tamo treba da ima grijanje za biznis ideje. Hoćemo da sedimo tamo da razmišljamo... No, nema karti, ne, no, da razmišljamo o ovome sljedećem poslu, što će biti odlično. Hoćemo li? Pa možemo ili karte da igramo. Možemo da imamo taj prostor. Imamo zbilje betle da igramo. To je svačije, biznis inkubator je svačije, ja? Svačije, pa to je napravljeno za svakog ko ima neku ideju. I tamo samo dođeš da je porodiš. E, pa dobro. Što ima ne, još, ima ne. Trump nešto je bilo opet, ufatili su nekoga tamo da laže. Meni je ovo fenomenalno, Putin što je došao i što su se slikali naši. Da mu je učiša planinca. Da mu je učiša planinca, stravio se pas bio od dobro od se nije posra od muke. Vidino namo, na onu... A dobro, oni su, tačno su to... Jedno su ga islistirali. I morali su ga premiti. Kako su prebačili šarplanica nazad. Ima je noge. Avionu, ja? Avionu za pse. Ima i toga. Ima e, da, mali. To su mali avioni. Samo može pas da uđe. S onim rešetkama. Jedan propereri. Samo jedan propereri. I vozi isto pas. Ne, noga voze na daljinski. Ne vozi se na daljinski, to ti je dron. Ovaj... Putin, što je bilo još? Putin, ja ne znam, mislim, on je govorio, ali ja ga nešto nisam ispratio. Meni se čini da mu je malo dosadno bilo. A dosadno? Koliko trče oko njega i koliko skaču. Nemo je dosadilo. Ali što priča on kad se vraća, kad reče, ste vidjeli koliko je uvijek. On je miran, on popije 3-4 besandina prije nešto sleti i neće. Ne, nego, što, kako je? Sigurno priča. Što je ovima ljudi? Što je ovo, ajde, vodim u Rusiju. Pa ne, no, ja te ozbiljno velim. Što može čovjek misliti kad uđe... Dobro, lijepo je kad te dočeka drugi... Sigurno, onda veli, ipak smo mi sila. A, jesi vidio ovo? Jesi vidio ovo? Ako mi u Njemačku nikad nisu dočekali. Nikad. Braća je. Dobro, ja bi volio dođe i ovdje. Čude je braća pravoslavlja. Ništa, ovaj Roćan nije napravio da dođe Putin u Crnu Goru. I da ga sačeka 100.000 ljudi. Reka mu, oću možda dalje to. Ako bude mjesto, da mi nađeš... Neđe na kupanje da me uvališ, neđe na ubečiće da mi nađeš... Ali da nije preko 30 eura. Ali molim te da nije neđe neka gužva i samo da sam na prvu liniju domora. To mu je rekao, oću valaću ljeti, neđe pa... Slikar, imao sam Marka selfie. Jes pa, Marko je napravio selfie s njim. Stvarno se obrijaje po glavi, a nije mogao da ga pita, oću još jedan. Ne, na brzinu je slikar. Tačno je, ne vidi im se glave cijele. Nije ga ugrabio, samo ga ugrabio da ga ošegaja po... On je čak probao sliku da uredi, da doda vrata. Nije moga. Baš ga ugrabio ga na prelet, ga ugrabio gospodin Putin. Pa vele da su ga čupali, ja ne znam je li to tačno. Ja sam krenuo, bio se slikam, no je pobjega. Ti si bio gore? S Marko Milačićem? Ne, no, sa Putinom. A. Poša je bio, već je bio, ja sam došao bio... Kad si došao ti u Beograd? A, neđo ko čupo. Ali sad ću da ti rečem... Nama su se avioni razminuli. Zašto ih je zvao Vučić, jer ih nije Putin zvao, no ih je Vučić zvao. Pa Vučić... A oni su rekli, ove, da idu tamo. Pa zvao ih je... Zato su badnjak unosili. Nije reka je kad su nosili badnjak, svi vi danas koji nosite ovaj badnjak, sad stavno ćete znati. Da ću vas zvat stavno. Ne, kad dođe Putin da će... Ne, nego i za druge stvari. Pišite mi broj, 063... Unijeli smo ovaj badnjak, ovo ima 200 kila, ono... E ono, nije sam gledao niđe od kad postavim. Da su nosi gromadni badnjak, sedički salon, unose ga 100 ljudi ga nosi. Potpuno ludilo. A dobro, to su stari običaji, to bi te filozofio objasnio da je to davnina, su unosi drvo... Ali ne u kuću, tako se ne unosi u kuću. Drvo od 50 metara. Onda ti treba veliki ovaj šporet, ti treba onaj ogromni da bi ubačio drvo, ne možeš... A dobro, to on ga samo šibica, on ga malo čisto da zamiriše. E da tako. E pa dobro, hoćemo li malo da zasviramo, da odmorimo i da prošlimo? Eto, poštovani slušalci, nastavlja se ova lijepa emisija. Borba, ti još ga kažeš borba. Nisam, brate, nego jedna lijepa atmosfera, jedna lijepa emisija. Pa dobra nadam... atmosfera, stvarno, do sad baš okej, okay. Ja se zabavljam i lijepo mi je i društvo. Pa evo, ima, pa donijeli ste ovdje super i meni se... To je Gajo sprema, ima ono štilje. Svaka čast, hvala Gajo. Ništa. Kupio je dobar roštilj. Baš lijepo, radi ti ovo lijepo. Kupio sam od ovih para što se zaradi ovdje, pa se može kupiti. Kupio je dobar roštilj. Dobar roštilj. Dobro, ti ovo radiš lijepo. Lijepo. Od čega je ovo meso? Od juneće. Junećina, Junećina. Junećina, kolješ i ti? Ne.
Nek odem ja, prijatelj jedan završi, pa ja to meso vratim. Jel' na čumur ili si na ona na čumur? Na čumur, ni na. Ali dobro, evo imamo mi našu gošću večerašnju, tako da je red da je se malo posvetimo. Sa nama je Jasmina iz Beograda, mada nije važno odakle, bitno je da je Jasmina i bitno je da je dobro raspoložena. Jasmina, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, Jasmina. Dobroveče i sa moje strane, gospođe. Kako ste, Jasmina? Evo, ili možda je bolje, pošto su kasni sati, mi volimo ono da, da koliko god da se ne poznajemo i da nije možda pristojno, možda je bolje da se ne persiramo, da bi razgovor tekao normalnije. Naravno, nikakav problem. Ne smeta, je li tako? Pa dobro, mi smo, nas je trojica, mi smo između sebe na ti, onda bi bilo baš bez veze da govorimo vi, ti. Upravo tako. Dobro, ne, evo. Ne, iako je ti. Dobro, da. Reci nam kako si prvo, je li po Beogradu ne vrijeme, kao što je kod nas? Pa noće si jako hladno, mogu da vam kažem, ali dobro, navikli smo. Valja da bude malo hladno kad je zima. A pa no. Dobro, valja da je zima, ti si farmaceut i znaš vjerojatno da nema nikakvih muva kad je zima. Pa ne bi trebalo da ih bude, da. To je znak da je sigurno hladnoća dobra, jer čim nema muva, to je dobro. Upravo. Nema ni komaraca, nema ni ovaj... Možda poneki zaostao. Zaostali. Zaostali iz rata. Dobro, zbog čega je zima dobra? Ima li, postoji li nešto zbog čega je zima dobra, a da mi ne znamo? Zbog čega je zima dobra? Pa recimo da je zima dobra iz razloga što onda parovi budu u više vremena provode u kući. Eto, to sam ja. Mogu da budu intimniji. Ma kakvi ovaj... To ja neću da čujem takve stvari. Zima je dobra zbog toga što je hladno, možete da se obučete, da vam koža ne sunča se, da ne dobija određene stvari koje vam ne valjaju. Da se malo ukočite, što je dobro, da vam proradi krv, da ubije viruse. Ali gledamo onu lepšu stranu. Ma kakvu lepšu stranu, nema toga. Ne, ja se slažem, Jasmina, kako da rečem, Kristina, kriziram. Ja se slažem da je baš zbog toga dobro, da se ljudi malo primaknu jedno drugome, da tu može svašta da se desi. A problem su klima uređaja, jer ljudi se često griju sad na klima uređaja, za intimu treba najmanje šporet na drva. Ili kamin. Samo drva ili kamin, a ti na klima uređaja nema te intime, ne postoji, samo gledaš onaj bili, onaj šporet gore pri plafonu iz kojega nešto duva. I tu ne postoji pa dobro, da se razumemo, ko ima dobru maštu, onda... Tako je. Može i klima. A može i ono na kompjuter da se pusti ono, da leti ono kao da... Absolutno. Ona vatra. Ili one ribe da idu. Međutim, evo, nastavak priče je sljedeći. I pored te hladnoće koja je stimulans dobar za to da se ljudi približe i zgriju, jedno drugo, sve veći broj impotentnih muškaraca. Znači, sve veći broj muškaraca je da li nesiguran. Često mi porazgovaramo o tome s nekim u emisiji, da li su što gledaju porno filmove, gdje su oni momci stvarno spremni i spretni, pa onda misle, ne mogu ja ovako, ili što ih ne interesuje, što nemaju para, ili što su pod raznim depresijama, ili nemam pojma, zbog nemaju posla, nemaju ovo, nemaju ono. A da kada su oni momci, kada su Ronaldo ili nešto, što su momci spretni i ono. Dakle, porni. Što čemu pričaš kada je ne znam što u pitanju? On ne gleda porniće. Gleda je porniće. Prašno su spretni. Što su spretni? Ajde, reci mi koja je to spretnost. Si gleda onoga čovjeka. Jesam onoga čovjeka, sam baš vidim. Što pod peče žena može da zavrlo. Dobro. I što je spretnost? Dobra spoljašnjost. Pa tako je. Uslovljena steroidima. A ja znam, ona je doktorka koja zna, farmaceutkinja. Ona zna da ispriča to. Ti pričaš da oni rade to, da su stručni za to. Ja, znači, ima dosta impotentnih, jel' tako? Pa impotencija nije problem današnjice. Znači, to je problem koji postoji od vajkada, da se razumemo. U današnje vreme je možda povećan broj slučajeva i muškaraca koji su impotentni usled različitih stresnih situacija. Znamo da se svakog dana sve brže živi. Suočavamo se sa svakodnevnim problemima koji nisu laki i na kraju dana kada dođete kući, kad krenu da vam se motaju sve one misli od toga šta ste preživjeli tog dana i šta vas čeka narednog dana, svi ti neki standardni problemi jednostavno, i razumljivo je da muškarci imaju problem sa impotencijom. Ta impotencija se javlja ne samo kod osoba starijih doba, već je počela da se javlja kao problem i kod mlađih osoba. Nekad je uslovljena različitim fizičkim problemima, odnosno problemima vezanim za zdravlje, ali uglavnom je problem psihosomatski. Mentalni problem jednostavno u samoj psihi
muškarca. Tu ću vam navesti primjer, recimo da ajde da kažem narodski, većina muškaraca na prvom sastanku okine, omane, kako ne, god. Ne, okine. Okine ga srce, ubije ga srce na lice mjesta. A dobro, ne mora to da znači, da na prvom sastanku... Ne mora, naravno, kažem, ali to je najčešći slučaj. Međutim, ima i problema koji se javljaju usled različitih oboljenja koja nisu dijagnostikovana, nisu otkrivena do tog trenutka i nije im se posvetila pažnja. To može da bude šećerna bolest, može da budu urinarne infekcije, može dosta toga da utječe. A dobro, ali mi pričamo o psihosomatici. Sad, postoji, vi imate neki med za potenciju, je li tako? Da, postoji med za potenciju, macun med, macun. U narodu se zove macun, jeste, macun. Epimedium macun. Aha, to. U narodu je poznat kao turski med. Turski med. Proizvod koji je star otprilike 100 godina. Proizvodi se na bazi meda i pažljivo odabranog bilja. Aha, i to, taj kad macun čovjek, kad pojede macun, što se tu, da li je to zaista neki lijek ili je to placebo varijanta? Nije placebo varijanta i sami znate da se bilje od vajkada koristi za rešavanje mnogih problema. Kad se bilje dobro jednostavno primeni, kad se pravilno odabere, napravi pravilna selekcija, onda dolazi i do željenih rezultata. Ko što je tegla? Ko je? A što je tegla je 150 eura. Koliko je tegla zaista? Ko što je tegla? Znate kako, imate dve vrste tegli, imate malu teglu koja je 43 grama težine. To je otprilike za nekih 4 korišćenja jer se uzima svega jedna ravna kašičica pola sata otprilike pre odnosa i imate veliku teglu od 240 grama. A može li, a izvinjavam se Jasmina, može li čovjek ako pojede kašiku toga pa nema odnos, to ne može da se prenosi, recimo da to čovjek čuva u sebe za naredni odnos. Možeš ti da povratiš pa da ga... Narednih godinu dve mislite, ako jel? Ako ona neće, a ti misliš da možeš... Ne, nego recimo ja pojedem toga meda, očekujem da će se nešto desiti i pođem na sastanak i jednostavno me odbiju. Znači, šta ja radim, da li macun mora da se... Samo vode, da piješ dosta vode. Macun ima da je ispod prilike 24 do 36 sata. Aha, znači, može na odloženo. Može na odloženo. Da, to. Aj, dobro, da imate vremena da nađete drugu partiju. Ali ako će potpuno da ga ugasi, ako baš nije izvjesno da će mu se išta pozitivno desiti u 48 sati, može li da ga ugasi vodom? Možda je u kupači. Vodom da pije ogromne količine vode, da ga ugasi, da mu da ugasi dejstvo. Da potrem dejstvo. Pa znate kako, obično se to gasi alkoholom. E pa, dobro. Znači možda... rakije. Rakijom. Pa što više rakije i ugasit ćete ga sigurno. A dobro, znači koliko košta ta velika tegla od 240 grama, rekoste, tako, to nije preveliko? Jeste. Pa znate kako, u prodaju otprilike to nekih 13, mala tegla je nekih 13 eura, ajde tako da kažemo, velika je nekih 30 eura. A dobro, ali me ovo interesuje, ako čovjek ima taj problem, a koliko njemu treba da pije macuna da bi počeo da... Šest. Može li to odmah, znači... Znate kako, macun je dobar iz tog razloga što se ne koristi kao terapija. Aha. Nazovimo ga instant proizvod. Znači, onog trenutka kad vam treba, vi ga uzmete. Isključivo predodnos i ima trenutno dejstvo. Treba stalno, znači macun imat u ranac. A kako ću uzeti pred njom? To je malo neprijatno. Znači, da kažem... kaže vam pola sata do 40 minuta. Ne, nego može čovjek reći, moram u protezu da stavim. Ovo mi je ljepilo za protezu. Znaš kako može, ostalo mi je ovih priganica, tamo ću se ovo malo meda, ovo da pojedem. Da namažete, ili tako? Tako je. A dobro... A inače, macun med je, ajde da napomenim i to, dobar je, mogu ga i žene koristiti. Pogotovo žene koje imaju problem sa suvoćom vagine. Aha, može i da se skvasi obično vagina, da se uspe vode. Da se istušira žena, pa onda tako ne treba je to. Kanta vode se prospe. Jer dok macun prođe od usta dolje do vagine. Nije dobar za ženu to ne valja. A dobro, što macun, može li dijete da uzme macun i da poludi potpuno? Pa znate kako, ajde da kažem, briljnije preparati mogu ga svi koristiti. Otprilike, ta neka seksualnost kod muškarca kreće od neke 15. godine. Kod mene je oko 22. krenula. Baš dobro, od 22. kako god, kako vi kažete.
I to, a u 23. sam počeo da koristim, ne med, nego seks. Može li tati da se da macun, ako ćete više djece da imate? Tata, on mi napraviti još jedno dite. Ne tebi, ne. Znate kako, macun omogućava, on pojačava erekciju, samim tim zbog povećane prokrvljenosti samog polnog organa, znači sam polni organ postaje veći, jača libido, što je jako bitno. Stimuliše seksualnu želju i ono što je najbitnije kad ste pitali već vezano za decu, povećava broj spermatozoida. Interesuje me kako se kući to može napraviti. Imamo, svako ima, svaka familija ima po te glumeda. Što da stavlja od biljaka unutra? Imamo li neku recepturu? A to je posebni med. Receptura naravno da postoji, ali teško da će bilo ko. To su biljke koje su tretirane na poseban, specifičan način. Inače, u sam sastav ulazi sirup glukoze, ulazi med, ulazi polen, matični mleč. Znači, to su sve poznate substance. Dobro, to znamo. Rogač, epimedium kao glavni sastojak, znači 0,79% epimedium. Dobro. Djumbir, cimet, imate ženšen, američki, sibirski, kopriva, ginkgo biloba, bundeva. Možemo mi to. Ne moramo mi napraviti sve sa svime tim, ne mora biti jak, ono, isto kao rakija. A može li mjesto toga Red Bull da se uzme... Da vam da krila, jel? A eto, da, krila čovjeku. Mene ovo interesuje, ja sam ćelav. Znači, nekako sam... izgubio kosu. Znači, ima ona reklama, gubim kosu. Mislim, ja ne bi ni volio sad da mi poraste kosa, jer djeca... Pa da istrljaš ovim medom glavu. Što bi se desilo macunom da istrljavam glavu, da li bi... Da li bi mi se povećao broj spermatozoida na glavu? Digla bi ti se kosa. Ne znam šta bih vam rekla na tu temu. Već toliko nisam dovoljno stručna. Niko nije mazao med na glavu. A što smeta? Glava. Mislim, med ne može da škodi. Ne. Ništa. A ko je dao ime medu? Nema nus pojave. Komu je dao ime macun? To me interesuje. Sam proizvođač. Aha, to je turska proizvodnja. Turski je proizvoda, a kod njih se to već proizvodi nekih 100 godina. Mi smo generalni distributeri, znači za Srbiju. Sad može da se nađe i kod nas. Ljudima je poznat, znači u inostranstvu je izuzetno poznat i priznat proizvod. Sad je registrovan i u Ministarstvu zdravlja u Srbiji. Proveren, testiran, apsolutno bezbedan, nema nus pojava. A recite mi, to jest reci mi, a ta od 240 teglica, za koliko ona puta, to je za jedno 7-8 puta, jel? Pa više. Pa ja ću tu ću ja. 30 upotreba. Tu bih ja uzeo. Koliko košta to? 13 eura, jel? Jeste. Ti uzmi za onoga tetka, uzmi za zastrica. Za sebe ću uzeti. Uzmi zastrica za tetka, za tebe i... A ima li Crnoj Gori da se može da se uzme? U Crnoj Gori trenutno nema. Znači, eto, a u NATO pakt smo ušli i rekli smo da će svega će biti. Sve je to zbog NATO pakta, šta da vam kažem. Da niste u NATO paktu, bilo bi meni. Ne, ali mi smo mislili da kad uđemo u NATO pakt, da će sve da krene, da će sve odjednom da ide. Dobro, nismo med, nismo pokrili. Ne, to vidiš, to je rupa, stvarno. To je rupa, stvarno, definitivno, u štitu našem. Da li može čovjek da se predozira, da tako kažem, grubo? Znate kako, uvijek se treba pridržavati preporučene doze. Znate, može da se predozira, mislim, može. Javit će se neželjeni efekti u smislu sama cirkulacija organizmu bit će izuzetno jaka, što može da dovede do određenog crvenila ili glavobolje usled same navale krvi koja se javi. Iz tog razloga se preporučuje da se uzima jedna ravna kašičica. Mnogi korisnici su shvatili da im je čak i to puno, tako da uzimaju i manje. A može li se on koristiti ako neko trombozu ima da mu probije, da mu prokrvi? Kod osoba, znate kako, obzirom da sam farmaceut, znači svako ko ima bilo kakav zdravstveni problem, da li je šećer, da li je aritmija, visok pritisak, najbolje je da se posavetuje sa njegovim lekarom. Generalno ovaj proizvod nema nikakvih neželjenih dejstava, ali opet kad lekar pogleda, kad vas zna i zna vaš zdravstveni karton, najbolji će savjet da vam da i da vam kaže da li nešto da koristite ili ne. Nego se bojim da će mi reći, ne smiješ ti to piti, jesi li već to kupio, daj mi da vidim. Iz tog razloga, i ako uzimate na svoju ruku, znači možete ga naći u slobodnoj prodaji, ne izdaje se na lekarski recept, znači možete ga samo inicijativno kupiti, uvijek je bolje uzeti manju dozu. Kao kad pijete brupen, uvek je bolje da popijete od 200 nego onaj od 400. A kako da ga tražim kad dođem u apoteku? Mogu li reći dajte mi ovo za potenciju?
Med za potenciju, da, jeste. A. Inače, da. A malo me sramota. A da damo toga, da damo... Pa, generalno jeste problem, znate kako, kod nas jeste najveći problem što muškarci ne žele da priznaju da imaju problem sa impotencijom, sramota ih je da pričaju o tome, ali zapravo to su neki problemi o kojima stvarno se treba otvoreno razgovarati ukoliko želite da ih rešite. I onda šalju nas, žene, da za njih kupimo ono što im treba. Znamo kome pričaš. Ja pričam bez problema ikakvih. Ali me sramota, imam brkove neke, ću kupiti one lažne ili nešto. Pa da, lako se maskira danas. Stavite neki šešir na glavu, nešto naučaš da sam si samo tražiš med, potencija. Upravo. Promijeniš glas. I promijeniš zbilja glas. A može li recimo ovaj taj med da se da našim pčelama bili poluđele potpuno od njega? Pčele, pa pčele ne jedu med, pčele ga prave. A jedu pčele med. Kad ga se dohranu, mada ga koriste, da je, sad ne znam, već to nismo eksperimentisali, to bi dobro, se morali da se ne samo inicijativno da uradite, da vidite šta će da se jede. Jede matica buca med i te oko nje. Jede, mora nešto, mora i oni nešto na usta staviti. Apsolutno. A dobro, evo možda za sami kraj, je li bilo nekad nekoga da vam dođe i kaže ovo zaista radi? Konstantno nam se to dešava da ljudi zaista zovu zadovoljni, ne samo muškarci, imamo pozive i od strane žena pre svega. Kod njih? Koje zovu da nas pohvale. Jeste. Ali ozbiljno, da sad to nije marketing. Ja vam najiskrenije kažem, znači uglavnom kupci nije. Uzimaju prvo malu teglu kao probu i nakon toga zovu da pohvale. I vraćaju se i uvijek uzimaju veću ili uzimaju veći broj komada. To je jednostavno, a jedno... to je nešto što moraju uvijek da imaju uz sebe. Kod nas je problem samo... To je kao kad ideš neđe, uvijek ga držiš u torbi. Moraš ga držati u torbi. Kod nas je problem samo količine. Mi smo navikli stvarno kad pričamo o medu da su nekako količine veće i nekako su ta pakovanja mala, da se može to nekako razblažiti. Jeste, pa znate kako, da može se rastvoriti u vodi ili u vodi ili u mlijeku pa popiti A kolika je ta tegla? Koliko to izgleda? Uporedi nam je mala, sveća. Tegla je mala, pa ne znam kako bih vam uporedila, to je otprilike kao bočica, ajde sad neki lek da pomenem, recimo panklav, ne znam da li se koristi kao neki karmin, malo veći, veće. Veće. To je 43, kažem, i 240 grama. Febrice, otprilike je tako. To je kao panklav. Panklav, da. Panklav tablete, ako znate kako su upakovane panklav tablete u onim staklenim bočicama, to je otprilike tako ličina, da. Malo izgleda, to je problem. Ma dobro, brate, to probaj. Ali pako... bitno je da deluje. Naravno, ne kažem, bitno je da djeluje. To je najvažnije. Jasmina, puno ti hvala što si podijelila vrijeme za ovu našu emisiju, podijelila s nama i nadam se da će to neko uvesti ovamo, ne mogu ići u Beograd da kupuje med. Možete nam poslati da probamo to, imamo degustacije. Degustacije organizovat ćemo nešto. Naš četrmonka, da će jednom da probamo, pa što bude. Da izađe. 2 kilograma hleba i tegla meda, tako? Tako je. Ništa, puno ti hvala i hvala sa srećom što se tiče života i posla. Hvala, također, svako dobro, prijatno. Dedira, niko ne bi se ne vidio. Kažem. Eto tako. Neće te dirat niko, nemoj se bojiš da je pas ne ujeda. Evo, ako te takne, oni, ako te takne, ja ću, bježi. Neće te dirat niko, ja ti garantujem. Onu vatu ću staviti uši i onda se ozim. A pomiluj ga samo. Neće te niko dirat, budi siguran, jer toga više to i ne interesuje. Može on sad, neka ide tamo, zovi ga neka ide. Jer taj je blesav, to je budala. Znači to je jedna budala, baš. Ja ne znam ni što se petlja. Nego vi ste, naši dragi gosti, večeras da zanemarimo ovo što je bilo prije. Napadnut je, nije mojom greškom. Evo samo sin drži pse, pas je izletio. Ma ne boj se. Ga ne... je... Nije, njega, on je pokušao da ga pomiluje. On je nepažljiv sa psima. Sina on... moga. Da. I pas je potpuno vidio... poludio, htio da poljubi njega. Pas. Ovaj sin kaže da ne ujeda, on htio da ga poljubi psa i ovaj ga pas pravo za nos ufati. I evo pogledajte mu ništa, sad. Našto čovjek ne poznaje mu se praktično i ništa. Sad se nervira, sad je nikakav, sad ne može da radi emisiju. Iznerviran, tražio je isprave ovoj ženi, da li ima isprave za psa, ona nije ima isprave za, znači vozi psa potpuno neregistrovano. Koga vi krivite? Nikoga.
Pa kako ne krivite, napao vas je pas, koga ćete... Nikoga ne krivim, pas je napao i otišao je. To je jednostavno jedna nepažnja njegova i njena sa druge strane, a pas nije tu ništa kriv, to je životinja koja... Moje je ona... da se izvini, moje je da kažem, oprostite taj... Zašto i taj pas ne smogne snage da se izvini? 100 puta to... sam mu rekao, makni pse, nemoj, napašće nekoga, dolaze mi gosti u emisiju, dolaze razni ljudi ovdje... Napadnućete da je pas je ležao tu na otiraču, brat je mislio da on da nije ga vidio, htio je da očisti noge od njega, pa se raspomamio. Jeste vi dirali psa prvi? Ne, ja ga nisam tako, on je sam došao i ugrizao me za nogu i onda sam išao kod doktora i... Ve za djeva, zar vas nije za nos zaklao? Za nogu. Za nogu. Noga ga boli. Njega nogu. Sad noga, ne nos. Ja sam da ti cijelo vrijeme pričaš za nogu. Ne, za nogu, za nogu. Možda sam i ja pogriješio, meni to sve isto. Nos, noga, meni to... Pa jeste primili tetanus? Potpuno da, isto. Da, primio sam tetanus. Jel vam bolje? Sad mi je bolje. Pa ćete tužit moga sina? Neću nikoga tužit, što će pas? Pas je napravio svoje... I... Ali on je sinov, nije ja njemu kažem, Boško, makni pse. Da li to vaš pas, ako ste... To nije moj pas, nego njegove. On njegove, drži doge za raspod. On drži doge koje pare druge doge. Majko znači, sveta. Znači njega zovu na telefon ko ima uglavnom, doge u Crnu Goru, da on dolazi problem... da njegov pas... pari druge ma nebitno to nego je to zato je taj zato pas nervozan jer možda nije pario ma neću da razgovaram brate na ovaj način sa njim on je isto čovjek jednostavno ne želi da razgovara za ma neću ja da pričam o psu eto ti možeš kao prijatelj to sve da izgovori pa ovo ja sam opriki opisao sva što je sve izdešavalo ako ti ne želiš da i ja to potpuno razumijem tebe da i ne želiš da pričaš o tome ne želiš da se sjećaš te tog gremilog detalje i te scene i nema nikakve potrebe a da li on vas zaklao odmah kad je skočio na vas ili je kasnije kad ste vi htjeli mog sina da pomazite odmah je skočio i zaklao me za nogu i ja sam pošao u bolnicu i oni su mi dali tetanos i sad mi je puno lakše. A moj sin? Živio 100 godina. Pa ili vas on napao? Ne, on sa vašim sinom... Moj sin je vas htio da pomazi. Ili ste vi htjeli da pomazite moga sina. Pa je Buki, kako zove moga psa, skočio da zaštiti moga sina od vas. Tačno. I postoji snimak. Postoji snimak, ne vidi se sve. Postoji, tačno, postoji, izletio je snimak na društvenim mrežama, postoji tačno kako se vidi da se pas nehotice primiče njihovom... Da je htio da pomazi Da pomazi njegovog sina, a sin je htio da pomazi psa, pa se mislio da ovaj kreće rukom da pomazi psa, a sin je digao ruku misleći da ovaj kreće brat da pomazi psa, a on ne da mu se pas dira. Da li vi kao brat tužite moga sina? Ja sam tu samo posmatrao i snimao s mojim smartfonom. Hoćete li nas tužiti? Da hoću da ja imam da dokaz znači na mom smartfonu. A da li ćete snimam... da tužite mog sina? Ja sad u emisiju. Ne znam, to morate vi sa mojim bratom. To morate njega. Ja, moje je bilo da imam ali literan da ja da mogu da potkrepim dok. Imam na smartfonu. Nema problema. Ja ću onda da izbrišem snimak i kao da se ništa nije desilo. Ajde predamnom izbrišite snimak. Predamnom. Ajde, evo predat ću ga izbrisati. Ajde, evo pogledajte snimak, evo pogledajte. Brat je rekao da izbrišete snimak. Evo pogledajte snimak. Tačno trenutak kada ga ovaj... Da vidim. Kada on pokušava... On kreće da mazi. Evo pogledajte. Evo pogledajte. Evo ovo ste vi. Jeste, ja zoomiram tu, pa ne vi što zoomiram, trese se kamera, gubi se malo rezolucija, ja sam sa nekih 30 metara ovo snimao. I pas ga napada. I pas ga napada, evo pogledajte, pas ga napada. Znači, pas ga potpuno ne isprovocira, napada. Zašto ste htjeli da mazite moga sina? Pa došao je da se mazi, vidim fino dijete, rekao da ga pomazim, pas je skočio da ga brani, ujeo me za nogu i ja nemam problema. Ne može da se krivi pas. Vi ste primili tetanus. Ja sam završio sve u bolnici, primili su me dobro, pustili me posle sat vremena. Pas je reagovao kao što bi svaki roditelj reagovao. Nema što tu da se krivi pas. Jeste li izbrisali snimak? Izbrisan je snimak. Hvala vam, što se mene tiče, možete da ide. Ide. Thank you.
Eto tako, ide se malo ovamo, ide se malo onamo, ide se tamo, ide se ovamo. A Boga mi... Polako se privodi kraju. I ova nova godina. Prođe ova godina za sekundu. Prođe ova nova godina, stvarno nevjerovatno kako vrijeme leti. Po novim godinama ti vidiš u stvari kako vrijeme leti. I nešto ćemo... Ja se svih svojih novih godina sjećam. Od kad sam napunio 5 godina. Svih. Ozbiljno. To mi je najmiliji dan u godinu. Znači, to nova godina lud. Lud čovjek. Od kad sam dijete bio, 5 godina, ja sam zna, po trgova. Da hajkaš. A dje, ludilo. E, ja ne znam što bih rekao, ja mogu samo da vam kažem da ja sve praznike volim, da volim. Ne, ima ona pjesma za djecu, da zastup pod zastavom, da slave svoga sveta, djeca imaju pravo. Odnosi li se ta pjesma za djecu, na djecu koja ne slave svoga sveta? Nosi, za djeca teiste. I na njih se odnosi. Za djeca teiste, ima djece vjernici, djeca teiste. Ima i djeca koji nemaju sveće. Rimo katolici, s tog ti da kažem. Ima islam. Ima. Ali to se odnosi ta pjesma i na njih? Gajo, što se čini, brate moj. Tu sam me ošedimo, odmara malo. Hoćeš pivo, hoćeš da popiješ nešto? Pivo. Ako imaš... Dajmo pivo, dajmo pivo. Za pivo? Može, može na pivo, daj mi na pivo. Neću, ali je alkohol. Ajde da často i piće, ajde, ovo je lagana emisija. Neću, kraj imaš 5-6 minuta, ajde. Neću pivo, nemoj mi pivo. Nećeš pivo, Zonjo, ti popiješ nešto, ozbiljno te pitam. Daj mi, znaš što bih mogla? Piletinu neku, slatko, ljuti. Da jedeš nego da piješ, majka. Samrti, ja velim što se mene sad u ovom trenutku razmišljam, o čemu razmišljam. Piletina, slatko, kišeli, sos, slatko, ljuti, u nekakve valjuške. Ja nema vidi da je mugra, sad stvarno... Ne, brate, no, tu da ti... Pa ne mogu ja to da spremim dok palim, dok nađem, nema tu ništa u frižderu. Nešto konkretno. Jedino što imamo, imamo taj frižder, tu pumpiće, stvarno, od nove godine. Ja nešto ne mogu, možda sam mogao popiti, no, pivo... Pije pivo, ja, popite pa pivo. Oli jezik, goveđi... Oli goveđi jezik, da ti okidemo od ovoga goveda, da ga jezik, da ga izije, da ga skuvamo. Ali ono se dugo... Ajde imamo mali bolje, vrele, ode, pa ću ga, pa sad, da se završi ova emisija pa ću se istuširati. Ja se tuširam jednom mjesec dana kad je zima jer se ne znojim. Koliko se ti često tuširaš? Ja se znojim dosta često. Ti se češće tuširaš? Češće se tuširaš. Ali ti je ladno onaj hodnik, vrate, kako možeš se tuširati? A što ćeš morati? Hodnik se tuširaš? Ja se u hodnik tuširam, iznesem. Ima one bose nogice pa mu se skupe prsti. Nema bose nogice, nego izvučem onaj tuš, izvučem veliki tuš i tuširam se u hodnik. Tebe je crije ono tuša dugo 10-15 metara. Normalno. Može i u sobu da se tušira ako će. Ja tako i pijem vodu uveče. I donese tuš u krevet i pije vodu. Pa ona crije, ono je strašna stvar. Jer ti možeš ono samo 10 metara... Jednom mu je bilo puštio, tuš mu se otvorio u toku noći i mislio da je piša svu noć. Ujutro se probudio i zvali su ga komšije da su poplavili. Jednom je bilo, pazi, došlo je voda u toku noći, počelo je crije da marita po kući, pa je bilo mu je luster. Promijen luster i jednu... Koliko se ti tuširaš na mjesto? Jednu teglu mi je maka. Ti jedno 10 minuta se tuširaš. 10-15 minuta. Ja si tuširan za 2 minuta. Ja se sklasim pa se na šamponanje stanem da se osuši 15-20 minuta da mi pije glib. Zima u ovoj kancelariji gdje še dimo sad? Ne, ti staraš, ti nisi primjećiva te stvari. Mene uopšte nije zima. Jedino godišnjih doba na antenu mi nikad nismo, jedino kad počnu vrućine onda osjetimo da je počinje, je smrdim. Nije nogora. Ti to priča. Počnemo da smrdim. Vi kad krenete da pričate, potpuno razvodite emisiju na nulu. Na nulu je dovedete. I ovdje ima istine o čemu vam priča. Sad nas proba, razumiješ? Proba, ne vidim što će mi ko reći. Pušta, da radimo mi, vidiš? Pušta, da je, evo vam, majstor. Evo vam, pa se trudite. Evo vam, pa radite. Da vidite kako je bez mene. Evo vam, pa radite. To je ta tehnika velika. Moja draga Crna Gora. Nije sam časti. Ne možete to nikad oprostiti. Vjeruj mi da mi je banja. 100 godina možete biti najbolji prijatelji. A ja Igora se dobro slažem, on će živjeti 100 godina i 100 godina će biti prijatelj. I bit će ti prijatelj 100 godina. Ne znam, će mi biti prijatelj, ali ću ga znat koliko ga budem znao.
Biće mi prijatelj. Biće smo prijatelj. Uvijek. Ali je težak, on je težak. Da, ti ga voliš, ali je težak, to je poznato da je težak. Je li težina? Je, brate, težak. Ne postoji težak. Ali ga voliš. Volim ga, beskrajno ga volim. Ali je težak. Težak. Ne bi mu ja ni ovo ni rekao da nije tu. On je stvaralački genij. Ne bi mu ja rekao da nije tu. Stvaralački genij. Pa to je stvaralački genij. On i Tesla je ovakvi. Tesla isto je. Ja sam ubedljivo zadnji. Samo je s golubovima moga da komunicira. Tesla. Ja mogu samo s golubovima i sa malo, i sa malo procenata. Tesla je lakav vaš... Samo uzmeš malo dio procenta, eto toliko koliko računaš da je deseti čovjek u organizaciji. I to ti je to. I banje ti, onda no, možeš da radiš što ćeš. Potpuno ga je ubila, si, njega je slava, ja mislim njega je klimaks, klimaks slava i to je to. Ti si sad završio to i sad ćeš to da opričiš, da odradiš. Kriza srednjih godina. Ja ću biti tu mali mrav. Sve nas dere kriza srednjih godina. U gnezdu. Baš nas kriza srednjih godina dere. Pa. Kako se ti nosiš tim? Piješ ti one hormone, pa, gaj? Teško se nositi sa krizom srednjih godina, nisam još u nju. Kako nisi? Nisam, pa kako? Godine su godine. Sad si u srednje godine. Srednje godine, ali nije kriza. Pa znam, ali osjećaš neki problem. Sako ima krizu srednjih godina. Nemaš još krizu, nekad ti je kriza od 60 godina, nekad od 55, nekad... Pa, Zonja je u krizu još 50 godina. To ne zna čovjek nikad kad mu je kriza. Ti znaš tebe kriza seksualna ili mene, mentalna, koja je kriza? Mene svakakva kriza, on je 20 godina. Čekaj seksualna, rekao si mi da nemaš volje nikakve okle, da se obukuješ. To sam ja pitao za ovaj medij. Stalo je gu. Sjedi kući stalno i gu. Što ću se obukovat bez veze? Tebe penis non stop gu. Jesi, stojimo na stolici. Što će se čovjek obukovat gu bez veze? Pod njim stoji stalno. I stalo si gu, bez kad neko dođe stavi se na jastu. Bez kad neko dođe to stavim, ako ću da otvorim poštar ili nekome da mi bači i pismo ili nešto. Druga, što ću se jer to, dobra mi je temperatura. Tebe u kuću ja otvara, jaka mi gorim i na jaku se grijem. A dobro je to. A vidiš, ja sam bio u krizu srednjih godina. Jesi ti prošao to? Jesam, kako nije. Koliko si služio? Popa, nije još, treba mu još malo da prođe kroz to. Tek sad te intuiciju dobija da postane zreli čovjek, ali Boga mi mu treba još malo vremena. Pa on isto, on jedva čeka da... Još mu malo vremena treba. On jedva čeka da ostara da ga zovu mud. Ne, on ti je doktor, on ti je i psihoanalitičar, psiholog, nema što ne zna. Neće da me sluša ništa, znaš. Sve zna čovjek, nema što ne zna. Znači, od kad dođeš do Cetinja, do Podgorice, sve te čovjek nauči. Neće, ništa sve da sve zna, počeo je da dijeli... Idealan, znači idealan čovjek. Počeo je da uči. Ništa neće da me sluša. Sve te, sad da je Zonjo tu ili ti, pričao bi vam isto to do Podgorice i onda dođete rastrojeni kao magara, da razumiješ. Rastrojeni, vidiš ti da ono ćeš rastrojeni. Ja sam potpuno miran. Potpuno miran i... Pa što se onda žališ? Ne žalim se, nego pričam onako kako je. Rastrojio se na čas. To su te tvoje krizne godine koje ćeš da ih... A kako se pobjeđuje kriza srednje godine? Nikako. Kako da je pobjeđuje? Nikako. Trebaš u svojoj glavi da je prebrodiš, ali ne uspijevaš. A te mogu sam. Treba mi ne pomoć. Uspijevaš. Treba teško, mi jednostavno neka... Teško to ide. A ja odbijam da je treba neko tu da ti pomogne, ali ja nisam taj. Pa ja bi doktor da mi možda, pomogne. Pa možda ali pođeš. Ali ne vjerujem u doktore, to su budale. Možeš da pođeš kod dobroga doktora da ti pomogne, ti vjeruješ kako kad vjeruješ. Ne vjerujem, da. Vjeruješ ti doktorima. Ja i kad mi daju terapiju, ja prepolovim. Ti misliš oni sve pročitaju i sve znaju. Ja ti prepolovim. To ti je kao nešto su pročita, pa posle dvije godine nemaš pojma što si pročita. Pa to ti pričam. Znači, idem kod doktora. Stari smo ljudi, jedan dan će sve isto, treba ići kod doktora. Pa ja, verim, treba... To je jedino što čovjek može da izvuče kao zaključak da... Pa i džabe. Pa ti ideš kod doktora, ti si stalno kod doktora. Što da ne pođeš, čovjek? Što ćeš kod doktora? Zato to službe. A što ćeš kod doktora? Službe jedan, to su normalne službe. To su normalne službe. Kako je normalno? Što ideš ti kod doktora? Doktori, vatrogasci. Što ćeš ti kod doktora? Dođeš, dobar dan, tako je, tako ispričaš. Ti izgledaš sad isto kao prije 40 godina, potpuno identično. Znači, niti si se razvijao, nego si stao na isto ostane. Neka me, ja sam ovako... Dobro ti izgleda. Dobro izgleda. Ali dobro i on izgleda. Imaš tu kapu. On izgleda odlično. Ja izgledam odlično. U voštio.
Ja izgledam, ja sam ti upao u fazu koja je loša i moram da izađem iz nje. Pa dobro, to je prirodno. Moraš da izađeš iz nje, znači moraš da slušaš. Nego što? Moraš da slušaš pametne ljude koji znaju sve. I to je tačno. Vidiš da zna. Iako si ti sarkastičan. Nije lud. Nije lud. Znamo, ljudi moji, vi slušajte pametne ljude i ne bojite se za svoje zdravlje. A pametni ih je dosta. Dobro govori. Dobro Bogom, nekad sam govorio i na ove mitinge i na sve, pa su ljudi išli i bježali. Pa išli su da te gledaju da po 300 km, šahu pređi, gaju, stane na goru i priča. Nekad sam mogao stvarno da sjednem i da stojim na goru i da pričam po 4-5 sati sam mogao da pričam i da zaspu ljudi od mojega glasa da zaspu. Ti zaspuješ na goru. Jer ja tako lijepo pričam da oni ljudi koji me slušaju, oni uživaju u tom. Evo sad, da nazoveš bilo koga, možeš nazvat bilo koga, da ga pitaš da li oni uživaju dok im ja pričam. Oni cvjetaju. Znači sad imaš 3-4 procvjetala čovjeka u Crnoj Gori. Koji sad trenutno cvjetaju. Ajmo polako. Moj kukaš. Dobri Igor. Ajde, jedan u Cetinje, nadam se da smo čistili, nećemo moći ući o nam. Polako je. Ajte, živeli mi. Živeli. Svaku petka, tačno u ponoć, a repriza nedjeljom od 10 sati ujutru, emisija Debuksov knjige. Ja sam jedne prilike rekao, Crna Gora je za bivšu jugoslovensku državu bila selo za republike, a za svijet je grad.